Nismo ni krenuli, već je otišla, ali... Kreni sad dok nema neke, brzo! Kreni, kreni, kreni! Pozdrav iz autobusa i sad će joj Varenice zvati for Big Black. Big Black Canona. Nas dvoje sjedimo ovako ovdje, a Varenica i Nika sjede na ovoj strani. Ja ne vidim nikog. I oni onak gledaju film na mobitelu. Je, zašto je ovo tako zoomirano? Evo sad se odzoomirao. Vlog squad, la la la. Moramo ovako. Evo, gnojio mi se nos. Da vidimo tetovažu za početak vloga. Ja neću vidjeti. I sad ćemo, sad će onak blurat namjerno. Ja ne trebam kontrol. Ovo je otporno na laktozu. Nema reklame. Onak, iza tebe je 800 proizvoda. Pa nemoj, Luka! Da, dobro, pokrila si, da. Tako je dobro imati osobnog vozača. E, Luka, izvoli. Ovo je najteža. Ja sam pakirao. Hoćeš ti? Ovo je najteža. Aj. Evo ga, ide. Zaki se ne dovolim da sam moram grao. Ovo to vas nima. Nas dvojica smo onak nakon cijelog dana bordanja dobili zadatak da još idemo u dućan. Totalna nepravda. A njih dvije su bile u dućanu i nisu kupile. Ja sam stvarno očekivao da će njih dvije išta obaviti. Nisu išta obaviti do kraja ovog puta. A zutra, ne, sve na meni. Sutra, znači, sutra jutro još ideš bordat. Odeš, drkaš tu kameru, stari moj, snimaš vlog. Kaj ja? Od 1 do 10, koliko ti bilo dobro danas? Od 1 do 10. Od 1 do 10. Cekika je jebeno. Ali dva, ono, zato kaj me boli sve i danas. A dobro, ali generalno gledajući sve ukupno. 6.5. Mene onako 8.5. Dobro, zato kaj ja sam veća pička od tebe. Pa, opa, dobro da imamo snimljeno. Okej, okay, ovo ćemo... Luka! I u švicarske, stari moj. Moj je veći od tvojeg. Djevojka, imaju foto session. Na šta si spala, Ana, da fotkaš iPhone-om? A išla si tako dobro u smjeru da bude profesionalac. Ako nisi znao. A brijem da nećeš. A brijem da ovdje. A brijem da nećeš. A poslužit ćeš. Dva franka. Aha, može, okej. Okay. Ili jednu franku. E, može jednu franku. Jednu franku. Jednu franku. Ova tehnika fokusiranja, aj pokaži, molim. Pa kaj? Jel funkcionira? Štekaju s globovi. Tesla! Sutra ne idemo. Sutra idemo. Ja ne idem. Sutra idemo. Ja ne idem. Sutra idemo. S malim GoPro kamericama. Meni treba ono, moja ploča nisu spremna. E pa još dva puta smo se spustili, bilo bi pre dobro. Da. E da, na večer će biti dobro. Na večer će biti crank cancer. Idemo na crank cancer. Ne idem na crank cancer. Lina. Da. Dižem se sutra u 8. Okej, da. Deveca na bordanju. To je to. Sad dok ja sam ovdje moram to iskoristiti. Dobro, okej, okay, ja ne. Sam bio ne mogu bordati. Nije, zato kaj ovo ti je onako ovak, a ovo ti ide ovak, stari moj. Ne ide tak. Ja ne idem. Tako je video. Boom. A, ovo sam na vedno naučio. To si na večer. To i vidnica Nika. Okej, okay. Ko prvi testira? Nisam. Nisam. Ovo niko ne sluša. Na večer, kaj ne prviš.